Kako da napravimo sebi ritual ispijenja čaja? Pa možda krenuti sa tim da ja bih za početak odabrala jedan čajnik. Ne mora to biti, ne znam kako, skup čajnik. Može biti zaista, ja volim ovaj stakleni. Baš iz tog razloga što pomenula sam to u jednom od videa na svom profilu, da je za mene uživanje u čaju i vizuelno. I onda taj stakleni čajnik mi omogućuje da uzimam, uživam. Da. Baš to sad što si ti rekla i što si pričala o boji i onda gledaš boju, jednostavno sve vidiš kroz to. Baš mi se sviđa to. Ja inače volim ove staklene čajnike. To je jedan definitivno, ja mislim, onako staple teapot, što bi rekli Englezi, koji bi valjalo imati, nekakav stakleni, da uživaš u toj boji dok se ona menja, posmatraš kako čaj na neki način nastaje, kako da kažem, jel? Kupiti, mislim, možda već imate neke šoljice koje volite. Bitna je energija sa kojom prilazite tome. Znači, šoljice ne moraju biti opet najskuplje na svetu, ali ako ih vi volite, ako uživate u njima, to je ono najbitnije. Tako da, možda je posuđe jedan korak. Aha. Pušam da. Aha. Prvo, pomirisati. Da. Pa da, ja sam već naučio nešto od tebe, tako da ja već primenjujem. Baš tako. Baš je lepo, osvežavajući je totalno. Recimo sad meni u ovom trenutku. Zato što bih rekla da doba dana takođe utiče i na to kako će nam čaj, kakav će efekat izazvati. Meni se baš sviđa.